Zdravo narode, sa vama je Herovim i evo ga, taj dan kad se moram oprostiti od ove lepotice koja mi je živce jela i trošila kao nuklearna elektrana. Ja sam tu nešto kao budžio, ovo ono, pored ovog kulera imala je i ovaj kuler, dakle to više neće da postoji. Znači ova grafička je, koja je ova grafička? Da, GTX 280 koja se pregrevala i tako dalje, a ja sam je oživljavao i tako. To može da putuje i ovaj kuler. A zamena umjesto te ide, odlučio sam se ovog puta za Radeon RDNA 270X PCS Plus, proizvođač Power Color, jeste. Specifikacije ove grafičke, tandere mandere, svima je već poznata, već ste vi to fufali, znam ja vas. Dakle, ima 2 GB DDR5, 256 bitna, i to je ono što je meni bitno. Bla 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 bla, to je to sve što ima, specifikacije. A da li da je otvaram ili ne? Neću još, ma jok, neću bre, daj vamo to čoveče. Toliko sam bre želao, čekaj da ne, prc, treba mi treba mi nož za ovo čudo, ne treba, dobro. Ma idi bre čovječe, šta si promuko, evo te, ovo je samo grafička. Ovako, malo problema imamo, ajde izađi lepotice, neće da izađe. Dakle, izvadili smo iz ove glavne školjke, inače ovo čuvajte, evo, zlu ne trebalo, možda ripi posle 2-3 dana pa da reklamiramo. Malo mi je krajet u haosu, ali nisam imao gdje ovo da radim, tako da šta je tu je, čekaj, di je, ajde bre, otvori se, ovo treba ovako bre čoveč, a si isprljao. Dobro, ima lepu, finu ovu reklamicu, to mi se sviđa, ali reklama nam nije bitna. Ima ovo što ne čitamo, ok, CD sa driverima, port, i evo je ta lepotica. Mislim da je tu trebalo još nešto da dođe, ali oni to maznu po običaju i tako. I evo je ta lepotica. Sa njom ću se družiti od sad pa nadalje. Oni su je već, pa da, oni su je već to testirali. Kako to da oni ne testiraju prije prodaje, pa strašno. Evo je u širokom izdanju, lepotica, sviđa mi se na prvi pogled, a vidjet ćemo kako će raditi posao. Dobro, ajde namontiramo ovo pa da vidimo kako će to raditi.